drugari, dobrodošli. Vi ćete danas moći da vidite javni čas, izvođenje najmlađih polaznika naše par teatra. Oni će sada prikazati i predstaviti se vama. Javni čas se sastoji iz dva dela. Mi smo u periodu od septembra meseca pa do danas radili na osnovnim stvarima vedenima za pozorište, za glumu, kako se tiče izdanje koje je neophodno da bi se delovalo sa scene. I sve to otprilike negde smo sumirali sada pred kraj u tom posljednjem periodu, osmislili smo materijal, Eda i ja, koji je postao osnova za današnji javni čas. Prvi deo javnog časa biće predstava kako se pravi predstava, gde se zapravo govori o tome kako mi zapravo učimo o glumi, šta se sve tu dešava i kako mi doživljavamo pozorište. To će izvesti najmlađi članovi od 7 godina do 12 godina, a druga predstava, odnosno drugi deo javnog časa, jeste deo predstave Hamlet, prve 3 scene, ostatak ćemo raditi do kraja sezone, gde malo starija deca igraju na neki porodični, duhovit način hamletovske karaktere i dileme. Budući da su mnogi i prvi put tu na sceni, da im je ovo prvi put da izlaze na scenu, ja vas molim da ih ohrabrite aplauzom i da
Znači, predstava je tek kroz nekoliko dana. Da, a čovjek trema za tada. A ti kao nemaš tremu. Pa, znaš, svako ima tremu, svako. Trema je potpuno normalna stvar. To je znak da ti je stalo. Ja, na primjer, baš nemam tremu, a stalo mi je. Kako je to uopšte moguće? Pa nemam ni ja. Stižem! Izvinite što kasnim. Crna mačka mi je prešla preko puta, pa sam morala da idem drugim putem. Sačuvajte izgovor, učiteljica još uvek nije došla. Dobre, nisam znao šta sad da slažem. Narode, evo me, nećete verovati šta mi se desilo. Šta? Imala sam nevjerovatan san. Ponovno mi se sanjala kula od čokolade. Ne. Sanjala se nemaš krila. Ne. Sanjala se da si se uspavala. Ljudi, baš smiješno. Ne. Sanjala si da imaš 3 noge, 2 ruke i 5 glava. I ja sam to jednom sanjala. Šta? Ne, nisam tu sanjala. Pa šta si onda sanjala? Sanjala sam da smo toliko loše odigrali predstavu da nas je publika gađala Paradajzo. Čime? Paradajzo! Čekaj. To se više ne radi. To su radili ljudi nekada davno. Koliko davno? Ne želim da me neko gađa paradajzom. Ma davno. Prije naših roditelja. Znači baš odavno. Joj, tako nas budu gađali paradajzom. Jer budemo baš loši. Neće valjda. Neće nas niko gađati. Šta vam je? Sama vas slušam kako pričate neke gluposti. Ko da nas gađa? Još paradajz. Mali. U pozorište ne može uneti hranu. To je zakonom zabranjeno. A kako ti to znaš? Da li si ti probala da doneseš paradajz u pozorište? Ne, naravno da ne. Pa kako onda znaš? Pa kako što ulazi u pozorište postoji jedan čas? Da, naravno da stoji. On ljudima govori gdje da ide i gdje da sedne. A ne kada im prodaje karte. E, to bi svako glasno. Naravno kada je to istina. E, nije. Kako nije? Si li ti nekada bio u pozorištu? Jesam. Ja se ne bih uzela u to. Pa šta sad da pričaš? Šta radi taj čovjek na ulazu? Šta radi? Pa drži skene za paradajz, naravno. Ja prvi put čujem. Ja isto. Ja ne. Meni je ta priča poznata. Šta sad ti izmišljaš? Istina je. Ti ljudi na ulazu drže skener i skeniraju svakog ko prolazi u pozorište da provere da neko slučajno ne nosi paradajz da gađa glumice. To je čudno. Čudno ili ne, tako je. Kako to do sad nisam provalila? Ma, meni to nešto smrde. Možda se paradajz pokvarila. Dobro, šta ćemo sad? Pa ništa, da čekam. A sad kako čekamo? Pa, da počne proba. Dobro. A kako se počinje proba? Pa tako što sedemo. I pričamo. Evo sad. Ili kako? Šta nešto radimo? Ja, to da se malo razvijemo. Kao da radimo vežbe. I idemo. Razvijemo glavu, ruke, nogi. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kako se ono kaže? Razvijemo govorni aparat da nam usta ne budu ukočena. Ja sam već ukočena od treme. Hajde svi da sednemo u krug. Ovo nikad neće ličiti na pravi krug. Dobro, basta. Dakle, šta bi se trebalo da razvijemo? Prvo lice, napravite najčudniju grimasu koju možete. Ako ovako izlazimo pred publiku, stvarno će nas gađati paradajz. Dobro, više ti sa tvojim paradajzom. Kad je nešto se govori? Brzo lice. O ne. Ona. Baš da, jezik
Znači, proba nije samo kada ti neko viče na uvo, ti si tu pogrešio, sinko. Naravno da nije. Meni se sviđa kad smo kod svake brzalice nešto izmišljali. Da, kao nalaz cene. Zapravo, mi smo ih već odigrali. Čekaj, znači, mi možemo da napravimo scenu od bilo čega. Od reči, od pokreta, od tišine. Čak i od greške. Okej, ovo mi se sviđa. Sada se našo sviđa. To što predstava ne počinje kada izađemo pred publiku, nego ovde, kada smo zajedno. Znači, kako se pravi predstava? Tako što se ne plašiš da probaš, da pogrešiš, da zamisliš, da ne nosiš paradajz u džepu. I da slušaš druge. I da se igrate. I da pevate. Da se plašite. I smejete se. Da se radujete. I volite. Dobro, nećemo preterivati. Eto, proba je počela. Slušajte, ja sam sada upravnik pozorišta. Moj brat je polomio nogu na skijenju i nije u mogućnosti da se vrati iz Švajcarske. Pa tako lepo! Zabranilo mu da napušta bolnicu naredna 2 meseca. Ne želim da razgovaram samo o tome, da li mi odgovara to što je odsutan. Molim vas dođete na razgovor u kancelariju. Da, u kancelariju upravnika. Oh, Bože, pa to nije vaš posao. Meni su potrebne konkretne usluge vas dvojice i o tome ćete biti detaljno obavešteni, ali ne ovako preko telefonske veze. Razgovarat ćemo i o nagradi, ali budite tačni. Kakvi glupani. No, šta je tu je? Moram da radim sa onim što imam i to brzo. Pija! Pija! Evo me šefice, tu sam, naravno. Vaša kafa. Upravo sam razgovarala sa onom dvojicom iz toj škole. Tačni su oni pametniji. Mislim li se može verovati? Čini mi se da im inteligencija nije jača strana. Ma naravno, znam ih još iz osnovne škole. Spremni su svašta da urade samo iz zabavu. Kamo li za nagradu? Ne znam. Možda smo mogli nekog boljeg da nemamo. Pa to su jedini momci u mojoj školi koji žele da igraju u pozorištu. Mislim tako će smo više da vojamo. Blago. Ostali bi jednostavno tražili novac. Novac? Kakav novac? Imam ja novac! Imam ja to želite. A vidite se s vama iz ljubavi. Da, a šta ti hoćeš uzvrat? Šta je to što bi tvoja ustašca držalo zatvorenim? Želim da mi maknete ono bez puta. Gdje niko ne može da dobije pristojnu ulogu. Dosta mi je glumljenje drveća i nošenja tanca.
šetnju. Pa sam srela tvoju i moju majku koji se svađala na sred ulice. Po običaju. Morala sam da ih smirim, da se vrati u realnost i da shvati da je jedna na drugu i isprevenstveno dakle gleda 10 ljudi i smeje se. Uđe da pomogimo njih dve. Nije mi jasno zašto su uopšte zajedno kada nisu u stanju normalno da zagovaraju. Kada ti otac nije tu, sve je još gore. Rade zajedno u pozorištu, da su zajedno i posle posla. Kao tako je tvoj Gertrude lakše. Sada se uvek završio raspravu tvoje i moje veze o tome ko tu koju zaslužuje. Ćao, Bože. Ili daj jednu jabu. Ofelija, ko normalan šeta mačku? Izvoli. Pa to sve što mi kažeš. Ništa ti ne razumeš. Šeta mačku zato što mi se šeti i kraj. Daj vam čak telefon. Izvini, Burazire, ti si navikao na mnogo bolje kafane, od meni je. Druže, to što ti misliš da sam ja glup, neobrazovan i smotan, uopšte ne znači da je to istina. Ma idi, ja to ne mislim, ja to znam. I svi znaju da sam pametnija od tebe. Nije, nego sam ja. Ne, nego ja! Ne, nego ja! Ja! Nešto za popiti? Čaj. Od čega? Kamilicu. Znam. Da si ponao pare? Nisam, ti si. Kako ja kad su pare kod tebe? A kako kod mene kad sam ih tebi dao? Stavio sam ih u teglu pa u frižider, na tvoju stranu Izvolite. frižidera. Hvala. A zašto si glum džabala stavio pare u frižider? Zato što ti je glava po cijel dan u njemu, pa ne možeš da ih promašiš. A jel da? A tup sam na jedan. O, ja sam na dijeti. Idem samo brzo u hranu da mi se ubrza metabolizam. Nisam bre ni otvarao frižider. Ti svi pare treba da poneseš. Ne, nego ti! Ne, nego ti! Ne, nego ti! Ti! Momci, dođite za naš stol. Plaćamo piće. Ako se smirite. Baš pa to. Bili smo ko bubice. Zdravo, ja sam Probus. O, bako, ovo neka bolesna. Ko zna šta ću da navučemo. Ili, prinesi mi piće kod nas. Evo. Momci, vi ako ličite, brati ste pretpostavljam. Zašto sam da tako tučem? Ko liči? Ja da ličim na gospodovu? Pogledaj tu glavu, te buljave oči. A šta ti meni? Momci, šta smo rekli? Piće za mir. Nisam vas viđao u kraju. Otkud vi ovde? Pa, skoro smo se dosadili. Ne, u stvari, planiramo da se dosadimo. U stvari, čuli smo da ovde ima amatersko pozorište za srednjoškolce, pa samo smo mislili, mislili smo Da. Zdravo. Zašto mi kaže zdravo kad smo ušli zajedno? Ju pobogu Polonija, jesi li popila svoje lekove? Nisam. Od ove žene možda se poludi. Ti si slikarka. Ona producent. Ne znam kako ćete razgovarate, nekako ste najbolje prijateljice. Znam, ali Klaudija je moja najbolja prijateljica. Ta žena je zmaj. Uf, kakva energija. Kome pričaš? O Klaudi, koja si ti čurku kuda. Ona te vuče za nos godinama, ugovara ti za leđa, ko zna na što je sve spremna. Ne govori tako, ona je sestra mog muža. Ma sve ide ima krila. I ti se nešto muti. Vidiš li da mu se odmah uselila u kancelariju i da samo vodi sve posle. Niko nema pristup ni jednom dokumentu. Polonija, ti si ljubomorna. Ja ljubomorna, osvesti se žena. Bolje malo razmisli o svemu što se dešava. Mislim da će da te prevari. Na kraju ćemo svi da ispaštamo ako nešto ne preduzmeš. Polonija, moj senzibilitet mi ne dozvoljava da uđem u raspravu sa takvom ženom. Rastegli me na komade. U osnovu smatram je veoma sposobna. Da, ali ti zato senzibilitet ne smeta da se svađaš sa mnom. Da pasi okova. Pusti sad to. Nego, a ne su li gotovi skici kostima? Za Hamleta? Za kakvog Hamleta? Za Ofeliju? A što upravo Zofiliju hoću da čujem za Hamleta? Hamlet je glavni lik. Opet ti Hamlet po Hamlet. To ovde si mi se popela više. Mama! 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 Au, bato, da smo mi ovo upali. Ajmo brzo pre nego što se desi nešto još gore. Jao, Bože! Kako mi je žao Hamletovog oca.
jadan čovjek. Ko će da režira? Kako ćemo da završimo predstavu? Šta će biti na kraju? Taj čovjek je bio sve. Čekajte mene! Dobro, i ko će sad sve ovo da plati?
Ne, da nije bilo mene, pa srušili bi ovo sveto pozorišno Sveto pozorišno zdanje. Gde se vidite pročeto Nesposobnjaković 1. Ja sam spasao cijelu stvar. Ne, nego ja! Ne nego ja! Ja! Šta to radite? Pa ko ste dođavola vi? Kako ste ušli u pozorište? Ma ko je pustio ova dva divljaka na scenu? Šta se ovdje dešava? Pa mi je... Ne. Nemam vremena da slušam gluposti. Očekuju dvojicu finih mladića i imam sastanak sa njima. Rozenkrance, Ljudan Stine, stigli ste. Šefice, stigli su. Moji drugari. Oni o kojima sam vam pričala. O, gospode! Sa kim ja radim? Ulazite brže u kancelariju. Dobro, stvar je prosta, čak i za vas. Potrebno mi je da držite moga bratanca Hamleta na oku, da mu obaveštavate o svemu što radi, da ga držite podalje od pozorišta i mog posla. Aha, a što? Da bih na miru mogla da preuzmem ovo pozorište i sve što radom u njemu može da se stekne. Da bih ja bila glavna, ja! Tolike godine služam svog brata Nesposobnjakovića. Muka me od toga da neko drugi bude glavni. On je pošten. Mislite se tako dolazi usluga. Budala. Kada ja postanem upravnica, konačno će ovo pozorište da procveta. Pa kako mislite da maknete svog brata? Ma, on je već gotov. Samo što to ne zna. Moji prijatelji, lekari, drže ga skoro pa zarobljenog u bolnici. Kao opasno je putovati u takvom stanju. Dok je on tamo, ovdje ću ga proglasiti nesposobnim za dalje rad i preuzet ću njegovo mesto. Kad se vratio, imat ću crno na bijelo da je mesto upravnika samo moje. Naravno, i ovdje vam pomoć prijatelja. S njegovom ženom ću lako izaći na kraj. Ona je slikarka, zamlatina većom. Najveći problem je Hamlet, ali tu vas sve pristupate na scenu. Držite ga podalje od mog posla, ubacite se u njegovo društvo. On možda se licke do glumatara, ali to bi će doći kraj. Kad sprovede svoj plan u delo, njegov društvan se leti iz pozorišta, a novi ljudi dolaze. Ako se pokažete kao vjerni pomoćnici, bit će ovdje mjesto za vas. Pa da. Ja tek sad vidim kako vas dvojica zračite. To je neosporno talent. I, smo li se dogovorili? Da, šefice. Dobro. Sastanak je završen. Ja skloni stvari.